9. put mi organizujemo festival staroplavinskih jela, kao što vidite ima i posetnica, a na ovom ime je dobar izlagač. Imamo 16 kotića i 20 žena koje su dale maksimum da spreme što više na zvonce hrane za podobno stanova. Pre dva dana je i počeo i kamp koji će trajati do 27. Danas pratio sam, bio sam tu, ceo dan pratio sam njihove aktivnosti, bili su u ranim jutrom časem poručkovali i svi su tiši na svoje zadatke, terene, svaki sa nekakvom idejom to zašto je došao.